Avioni. Dusty zaprašivač bio je avion za zaprašivanje useva koji je đubrivom posipao kukuruzna polja u vrtlogu gornjem. Bio je mali, ali je imao veliki san da postane trkački avion i možda pobedi u pravom svetskom šampionatu krila oko sveta. Njegov šef, trupasti, ga je zadirkivao. Znaš šta je tvoj problem? Fali ti daska u glavi. Zašto želiš da prestaneš da zaprašuješ? Plavo nebo, nema vazdušnog saobraćaja. Međutim, Dustyu to nije bilo dovoljno i zato je trenirao kad god je mogao. Dusty je bez mnogo uspeha trenirao sa prijateljem Cugom, kamionom cisternom. Zato je zamolio kapetana Jurića, stari avion koji više nije mogao da leti, da ga obučava. Kapetan je bio veoma iskusan, jer je nekada bio instruktor na vojnom nosaču aviona. Stari avion je najpre odbio. Međutim, kada se Dusty pukom srećom kvalifikovao za trku, kapetan je ponovo čuo zov neba i odlučio da mu pomogne. Jurić je istog časa uveo Dusty u naporne treninge, a zaprašivač je na kraju morao da mu prizna. Plašim se visine. Kapetan je međutim imao rešenje i savjetovao Dustyu da leti nisko i super brzo. Na dan trke, na startnoj liniji, poređali su se šampioni iz svih delova sveta, uključujući i prijatni meksički avion po imenu El Chupacabra, koga su svi zvali Chu. Oni Dusty su se odmah sprijateljili. Usred sredi se, amigo, posavetovao ga je Chu nekoliko trenutaka pre uzletanja. Pokrenite motore, objavio je direktor trke i dao znak za pokret. Avioni su poleteli ka oblacima, svi osim Dustya, koji je, umjesto da se vine u visine, leteo nisko. Tokom prve etape trke, dok je leteo iznad okeana, Dusty se previše približio talasima i ledenim santama i za malo udario u njih. Smrznut i umoran, napokon je stigao na Island. Ni druga etapa do Nemačke nije prošla mnogo bolje. Britanskom superšampionu Bulldogu procurilo je ulje, a vetrobran mu je bio prljav i nije dobro video, te se umalo zakucao u Dustya. Dobrodušni Dusty je bez razmišljanja odlučio da ostane uz njega i pomogne mu da bezbedno sleti. Međutim, zbog sve te velikodušnosti, na cilj je stigao posljednji. Ako pomogneš drugima, oni će pomoći tebi. Stari nemački automobil Franz odlučio je da mu priskoči u pomoć. Kao dobar mehaničar, uklonio je mnogo delova koje je Dusty koristio za zaprašivanje. Tako je postao lakši i brži i mogao je da prozuji pored suparnika i pretekne ih. Branilac titule, razbijač, shvatio je da ima novog rivala i zgrozio se pri pomisli da će se za titulu takmičiti sa tamo nekim avionom sa sela. Međutim, u vrtlogu gornjem svi su bili presrećni. Kapetan je bio mnogo ponosan na svog učenika. Doduše, nisu samo prijatelji bodrili Dustya. Okružila ga je i gomila novinara i svi su ga slavili kao heroja. Tokom sljedeće etape, od Indije do Nepala, Dusty je morao da pokaže koliko zaista vredi. Trebalo je da preleti preko visokih Himalaja. Plašio se da leti visoko, pa je saslušao savjet Ishani, takmičarke koja je dobro poznavala tu oblast. Rekla mu je da bi mogao da leti nisko ako bude pratio prugu. Međutim, u jednom trenutku pruga je vodila kroz tunel. Dusty je produžio šinama kako ne bi morao da leti preko planine. Bila je to užasna ideja, jer je baš u tom trenutku prolazio voz. Dusty je shvatio da ga Ishani obmanula jer je sklopila dogovor sa rasturačem. Srećom, uspeo je da se izvuče nepovređen. Nemilosrdni rasturač imao je dva odana pomoćnika. Tokom naredne etape, od Nepala do Kine, jedan od članova tima nemilosrdnog šampiona leteo je veoma blizu Dustya i slomio mu radio antenu. Dusty više nije mogao da komunicira i skrenuo je sa kursa, a ostalo mu je i vrlo malo goriva. Iznenada su mu prišla dva vojna aviona i otpratila ga do nosača aviona, istog onog na kom je kapetan Jurić služio kao instruktor. Na zidu slavnih, gde su se nalazile misije instruktora veterana, Dusty je otkrio da je kapetan Jurić leteo samo na jednoj misiji. Tako je, priznao je kapetan preko radija. Dusty nije imao vremena da otkrije zašto ga je lagao. Napunio je rezervoar, dobio novu antenu, ali i priliku da se vrati u trku. Međutim, Dusty je leteo nisko i zapljusnuo ga je ogroman talas. Završio bi na dnu okeana da ga služba spasavanja nije izbavila i pretrpeo je velika oštećenja.
slomljena krilna rebra, iskrivljen menjač i propeler i osovina ti je baš naprsla. Međutim, Dusty je bio razočaran iz sasvim drugog razloga. On je uvek bio iskren, ali kapetan mu nije govorio istinu. Instruktor ga je sustigao zajedno sa prijateljima iz vrtloga gornjeg i priznao mu da se nije usuđivao da poleti otkako je izgubio celu eskadrilu. Kada je došlo vreme za završnu etapu, Dusty je otkrio da je bar među takmičarima stekao prijatelje. Chu, Bulldog, pa čak i Ishani koja se pokajala što ga je prevarila, dali su mu rezervne delove potrebne da ponovo poleti. U Dustyu se iznova probudio takmičarski duh. Rasturač je bio besan. Okončat ćemo ovo jednom za svagda, rekao je članovima svog tima i naredio im da igraju prljavije nego ikada. Obrušili su se na Dustya kako bi ga oborili. Dusty je iznenada ugledao prijateljski lik koji se punom brzinom spuštao ka njemu. Kapetane, ti letiš! Uzviknuo je Dusty. Da, njegov instruktor skupio je hrabrost da mu pomogne. Međutim, Dusty je počeo da zaostaje. Da bi imao šanse za pobedu, morao je da se popne u oblake, leti niz vetar, a onda se obruši poput rakete. Dao je sve od sebe i uspeo da prvi prođe kroz cilj u Njujorku. Kakva veličanstvena pobeda! Uz veliki napor, Dusty je uspeo da svima pokaže kako čak i mali avion za zaprašivanje može da postane šampion. Ti si nam svima nadahnuće, rekao mu je Franc. Svima? Dusty ga nije razumeo. Da, svima nama koji želimo da postignemo više od onoga za šta smo napravljeni, objasnio mu je mali nemački aeromobil. Bio je to trijumf svih onih koji veruju da je pobeda moguća uz predan timski rad.